Ćao drugari, evo nas. Brabice i ja se malo vozimo. Malo je zahladnilo. Šta sam hteo da pričam u ovom klipu? Hteo sam da kažem da dobro pazite kako vozite, zato što hladno je vreme, već krenulo, manje motore ima na putevima. Imao sam već tri situacije gde ljudi bukvalno ne paze, niti gledaju. Dakle, ali nije samo to što ne paze i što ne gledaju, nego što ljudi prave takve vrste prekršaja da pređu preko pune, pa ne znam ni ja, naprave polukružno negde gde vi baš i ne vidite dobro. Te samim tim, vi ako malo brže vozite, možete da nagrabusite. Zato treba da se pazite sad, baš kad je ovo vreme. I ovo što ja radim, što vozim ovako između kola, ni to ne bi trebalo. Ispade mi mikrofon. Dakle, imam problem sa mikrofonom. Brate, odete mi mikrofon. Da, nego ne mogu da navesti mikrofon. Gledam vas, ja stavljam ovdje. Hvala. Nego ne mogu mikrofon da navesti. Evo ga, namestio sam mikrofon. Tu je Šone San. Pa što ste da kažem, baš morate da pazite, recimo, ljudi više ne obraćaju pažnju na vas. Znači, veliki. To je veliki problem. Evo, uglavnom dosta ljudi pravi prekršaje ovog tipa. Priča na telefon. Dakle, pre svega čuvajte se, nemojte da divljate, nemojte da pravite prekršaje. Evo recimo i ovaj primjer za trolu. Nit možete gde da prođete, nit ne treba, znači uopšte ne treba da pokušavate. Uopšte ne treba da pokušavate da prođete da prođete između, zato što ne vide vas ljudi. Evo što neće da proba, pogleda, pažljivo da pogleda. Uverio se da ne može, sad će da sačeka. I uglavnom, to su te neke stvari koje treba da pazite. Znači, ne predlažem vam da u ovakvom vremenu
dosta vršite obilaženja preko Pune i da dosta rizikujete i da se provlačite zato što nemate gde. U principu nemate gde i treba da pazite da imate bukvalno oči na leđima. Ovo što ja i on sad radimo, znači ne pokušavajte, ne vozite ovako. I A ovo koja gužva, brate? Haos. Moj predlog, sporija vožnja od onog što inače vozite i kad vozite s nekim sporije, hladanje asfalt. I super brabica! Hvala! Ajde pa se gledamo, Šta? Ode nam Šone. Dakle, da nastavimo priču. Čuvajte se zato što ljudi uopšte ne paze. Evo, primjer, sad ne vidi se na kamerici, ali upravo je Šone tu lik bez migavca uradio polukružno preko Pune, dok je on možda i hteo da ga zaobiđe ili nije ni bitno. Treba da se pazite, više ne obraćaju vozači pažnju na motore, naravno, osim ako se ne čujete kao što se ja čujem. Tako da, treba da se čuvate dosta. Evo vam primer gde čovjek uopšte nije pogledao. Gde uopšte nije pogledao na levu stranu i samim tim odmah se uključio na put. Samim tim uključenjem, ako neko ide sa te strane gde je njegov, znači, traka, on je ugrozio, znači, motociklistu, čak i auto ako ide malo brže, ali uglavnom motociklist, sad što on misli, motociklista je brz, ovakav, onakav, i on će uspjeti da izbjegne. Dok u principu to nije tako, pogotovo sad u ovom vremenu, kao što rekao, zimski period, nemate baš mnogo opcija, morate sporije da vozite, ne treba da se provlačite, pogotovo ako se ne čujete, ne treba da se provlačite. I ako već vozite brže, zdravo. Molim? Neko lada nasad, nije još. Pa ladanje, ali vozim već. Već treba duži trak kočenja sad. I evo, kao što čovjek kaže, hladan asfalt, to je stvar koju sam htio da napomenem. Najbitnija stvar je kod toga da prilagodite brzinu, zato što u slučaju da treba nešto da izmanevrišete, nećete imati odstojanja, duži je trag kočenja, guma neprijanja na asfalt kao što je preko leta.
da ona može lepo da odradi ono što treba, zašto je namenjena, da vam taj trak kočenja smanji. Jednostavno, bukvalno kao da ste po ledu, po ovom hladnom asfaltu i treba da, što bih rekao, da smanjite brzinu i ne razmišljajte. Zato što lakše je vama, lakše je onom ko pravi razne gluposti, nećete se zakucati u njega i boli vas briga. To su te neke stvari koje bih ja rekao, ubacit ću par snimaka od po 10-15 sekundi, znači par situacija gde bukvalno možete da vidite grešku vozača i sama ta greška vozača može da vas skupo košta, zato što ako vi ne pazite, neće niko drugi da pazi. To je ono što pokušavam da kažem. Zato čuvajte se. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite da li vam se svidio i kako vam se svidio ovaj videoklip. Ako vi imate još neke stvari koje bi dodali za to šta ne treba, šta treba raditi i kako se čuvati od takvih stvari, dodajte dole u komentaru. To bi bilo to. Čuvajte se, pa se vidimo u sledećem klipu.